Jel volite to što radite? Kako ti se sviđa ovaj atrijum? Kao ja sam Đorđe Đokić, idem u 5.2. Najviše volim prirodu i biologiju zato što imamo puno lepih zanimljivih akcija kao što je uređenje škole. Naravno. Zdravo, deco. Kako je? Kako ide? Jel dobro? Anja, sve okej? Dobro. Odlično. Fantastično. Napreduje. Pa vi kao da... Gde? Ovde? Bravo, Luka, bravo. Fantastično. Đole, što sve sam? Da, ja, Miša, ja. Ala vera. Pa vi ste baš vredni. Vi ste baš vredni. Praćemo ruke. Pa što sad odmarate?